Će se sklonite od mene? Neću. Sklonite se od Skloni se mene. odavde. Ovo je dečije igralište. Sklonite se od mene. Nosi tu đubrad napolje. Sklonite se od mene. Te džukele napolje. Sklonite se od mene. Neću. Sklonite se od mene. Neću, skloni se ti odavde. Ovo je dečije Je li igralište. ovo vaše dvorište možda? Ovo je dečije igralište. Ne, nije. Je li ovo vaše dvorište? Je tvoje. Je tvoje. Nije. Ovo je od pa, svih šta nas. hoćeš Jel ovo? znate, to tako funkcioniše. Sklonite se od mene. odavde. Skloni Sad se se odavde. sklonite od mene. Neću. Ja ne znam šta nije u redu sa vama, ali Neću. sad se sklonite od mene. Ne, sa vama nije u redu. Doveli ste ovde Okej. da praznite bešiku i creva svojih Dobro, vi pasa samo na dečijem igralištu. Samo nastavite, Bolje. Ja sam napolju, kao što vidite. Vidim da nešto nije u redu sa vama, pa vas ja neću psovati. To sad lepo da se sklonite. Odavde. Sklonite se od Ma mene. neću. Sklonite se od Ma mene. noš Sklonite se od mene. Sklonite se od mene. Sklonite se od mene. Možda možete i da posjetite psihijatra, bilo bi lepo. da. Sklonite se od mene. Dobro, ja vas snimam sve vreme, znači sklonite se od Mnogo se mene. bojim tvog snimanja. No, sklonite se od mene. Znači, nešto nije u redu sa vama, sklonite se od mene. Ne, sa tobom je u redu. I sa mnom je sve sasvim u Da, redu. da. Sa tobom je u redu. Ja zapravo pričam Što piša- normalno sa vama. Što piša i sere ovde na dečijem igralištu, to je u redu, jel tako? Ne prilazite mi. Đubre jedno bezobrazno. Ne prilazite mi. Materi. Ne prilazite mi, sklonite se Ma od mene. šta ima ti mene da kažeš? Znači ja da prilazim ili neću? Mogu ja zapravo vama da kažem da mi ne prilazite, pogotovo kada je korona i pandemija. Ma- Slobodno, vi me ne psujte kako hoćete, samo se sklonite od mene.